Pozdrav ekipo i dobrodošli u moj novi video. Ljudi, danas radimo najteži mogući challenge u Fortniteu. O čemu se radi, ljudi? Mislim, nije kao da ste vići videli u intro, samo malo, ajde to da kažem i ja. Radimo, ljudi, avion challenge. Također dobro pročitali ste i naslov klipa. Uglavnom, radimo, ljudi, avion challenge. Šta je fora? Znači, bit ćemo samo u avionu, ne smemo da izađemo iz njega. Ako nam neko uništi avion, a nemamo nijedan avion u blizini da sletimo na njega, da ga uzmemo i da nastavimo dalje, morat ćemo da lijemo game i da počnemo drugi. Tako da, ljudi, da mi ne dužimo mnogo ovo, ajmo mi ovo, ljudi, sprebaciti na sam video. Sad ćemo, ljudi moji, da nađemo odmah prvu ekipu i znači idemo odmah jako na njih. Znači tu nema da im ostavljamo sekunde prostora, znači to se puca, ljudi, to se uništava. Idemo high kill game, znači jedno 50-60 kilo, možda i 70, neće biti jer ih je već 69. Nemojte da pisate u komentarima. E, srećem što ovdje nije magla, pa sve vidim. Dobre, inače ne bi uopšte mogu da spotujem ovdje ljude. Opa, ovdje su neka dešavanja. Uništili smo pola aviona. Ovo nije dobro. No. Znači mi da se vratimo nazad, mora da ima tu nekog sigurno. Čak ovako. Ajmo sad da imamo. Za malo ovdje još pola aviona. Ajmo, tu si. A nema tu nikog. Ovdje još pola aviona. Čekaj, morat će mi da ga menjamo. Da. Moram mi da menjamo avion. Inače s ovim teško će mi daleko dogurati. Tu si, moj si. Gdje? Znači imamo tu lika ovdje u džungli. Znači, opa, ne da pucaš. Dođi ti vam. Gdje si, begi? Ne. A nije fair. Znači, sad su svi kilovi moji, sad ih ima 90 i nešto, tako da lagano uzimamo 70 kilova. Opa, eno ga prvi. Prvi je tu negde. To, 30, bravo, čofi kraljino. Kakav car, ja ne verujem rad. Znači, sad ide brza rotacija. Idemo sad odmah da ih pobijemo sve. Gde ste? Znači, opa. Sam gubio? Nisam. Čekaj, gde je? Ovdje nije. Gde je sad nestao? A, tu si. Ćao. Udario sam ga, to je to. Bravo, idemo sad, brza rotacija nazad, ajmo. Uj, što mi je low sensitivity. Dobijem upalu pluća dok se okrene. To je to, moje si, nisi moj, fuck. Ok, nema veze ljudi, moj, znači ne brinite ništa. Sad ga mi rotiramo nazad, nego ovaj sensitivity je low. Znam za sljedeći put. Gdje je nestade čovjek? What? On je kao begi negdje otišao. Gdje možda bude? Pa da, možda bude bilo gdje. Ha, zanimljivo. Da li je možda ovamo? Nije. Eno ga kill, to je to. Moj kill? Okay. Opa. Moj kill? Ne, nije moj kill. Nemoj ja da budem neći kill! Okej, okay. Ne brinite ništa. Čofi drži stvar pod kontrolom, znači samo da sensitivity ovaj, opa. Evo ga. Gdje je? Ajno ga, vidim ga, tu si, moj si, ovdje negdje. Ne, mrtav sam. Opa, evo nam ga, aviončić. Idemo, gle, što udarila magla. Ajo, ne vidi se ništa. Kako ljudi misle da ja nekog vidim sad i dobijem? Ovi se već pucaju. Opa, vidite te trikove, gledaj, opa, šta znam. Idemo, to je to. E, a što je najče, toliko je gusta magla, se ništa ne vidi. What the fuck, brad. Gledaj, ma nema sile, brad, da vidim nešto. To je bre, nego imam nekog, bar da ubijem. Evo, ko da vozim Boeing 747, ono sa putnicima, what the fuck. Znači, svuda je mirno, opa, neko se riftao. To bi mogli malo da izvidimo. Znači, nema nikog, nema nigdje nikog. Pravi malo trikove.
What the fuck, da li moguće? Daj bar jednom čovjeka da spotamo do kraja gejma. Čisto onako bude malo zanimljivije, mislim, razumete me ono valje. Ljudi, ako već niste obavezno, ljudi, bacite like, mislim, gori ljudi, trending, gori štala, gori njiva, znači, obavezno, ljudi, svi, bacite like na ovaj video, ljudi, ako želite, nastavimo dalje sa ovim challenge-ima. Tako da, ljudi, na 2000 lajkova nastavljamo dalje, tako da brzo bacite, ljudi, te like. Zapratite me na Instagram. Oho, oho, ali gađa, opa, opa, nije valje da je ovo kraj challenge-u, ne. Uhuhu, uhuhu. A, ja. Brzo, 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 to je to. Bravo, Ćofi. Ma nemate iskusan pilot, pa 5000 nešto sati ljudi leta. Tako da ne brinite ništa. Idemo sad odmah do... What the fuck? Evo ga lik ispod mene. Ima tu još aviona? Ne, ima, dobro je. To je to. Idemo ljudi sad da promenimo avion brzo. Ovako. To je to. Bitno je samo da ne pipnemo tlo. Tako da, evo ga, uzeli smo drugi avion. Da ćemo vidimo da li možemo uzimo i neki kill. Ne! Ne, puca nas. A, samo sve... Ne! A, bili smo tako blizu. Znači, sad su svi killovi moji. Znači, ovako ne može. Ovo nam je znači, zadnja šansa. Znači, sada moramo ljudi da uspijemo. Ne, ne, odmah da me pucaš. Da li je moguće? Da li je moguće, znači odmah, znači odmah je krenuo da nas puce. Daj, otkri se bar da te vidim, pa da ćemo mi da tebe da rešimo muka odmah. Gdje on ljudi, ovamo gore možda? Nije tu. Možda je tamo pozadio, opa! Što gađa, što gađa, miša ti malo. Da ćemo mi njega ljudi rešimo, opa, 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 opa. Vidi ti njega što je bezobrazan. Gde si? A, pa ja znam gdje je on. Pa on je ovo, verovatno. Ne, nije to. Čekaj bre. Pa gdje se on nalazi? Dobri! Idemo, ljudi, prvi kill, znači prvi kill, sad, to je to, znači ovo je sada victory, znači ovo nema dalje, znači nema dalje, asfalt, beton, što bi rekao Šone, tako da bez brige ljudi, znači sad uzijamo victory royal, najležernije, ono što moramo doraditi, mjeseci samo promenimo avion, inače s ovim avionom, ha, neće mi mnogo daleko dolađemo, dobre, jesu ovo avioni, jesu, to je to, to je to, to je to, znači uzijemo sada avionče drugo, evo ga, idemo dalje, znači idemo dalje, odmah ljudi idemo na sljedeće killove, znači sada gori, gori. Samo da imamo gdje su oni sada. Da li imamo možda neko na ovom brdu, možda. A primjer, da li možda ovdje jedan mraz neko. Nije. Gdje li mogu da budu? Da nije ovo malo je ovo. Da ćemo se okrenemo da pogledamo. Možda je u toj maloj. Znači malo moguće. Možda. Ili možda nije. Molim! Šta, 30% mi je oduzeo za jedan udarac? What the fuck, brad? Pa on i u realnom životu ne može ovako. Ma daj, ovo je previš. Ovo je baš previš. Umal ne umre. Odakle pucu? A ja do sada njega provalim. Ja već mrtav. Idemo! Idemo, dva kila, dva kila, to je sam rekao, znači sve ćemo i pobiti, znači idemo high kill game, to je to, znači 47 kilova minimum, opa, 43 imamo živih još, aha, znači neko dole ispod nas, može, može, pa ćemo mi to polako, samo se okrenemo, ovo kod okrećete fapa, znači, ja ne znam što je ovo, sad idemo tu, evo ga ovdje, tu si, opa, znači ovako. Da ćemo mi njega ljudi. Gledajte sad ovo. Ne! Bili smo tako blizu da gubimo ljudi. Ovo je challenge tako težak. What the fuck.
Inače ljudi, ukoliko vam se vidio ovaj challenge, obavezno ostavite dole like, znači ljudi, 1500 lajkova, krećemo ljudi sa novim challenge-ama, obavezno pišite dole u komentarima šta biste još volili da vidite pored, a vidim challenge, da li možete želite napravimo neki challenge sa još nekom osobom, ili bilo koje druge ideje da imate u komentarima, ili šta mislite o svemu ovome, pišite ljudi dole, ostavite like, zapratite mi ljudi dole na Instagramu, a mi se vidimo u narednom videu, do tada, veliki pozdrav sve vas i čao!